ako sam gledaj. Jovana, čekaj, gdje je? Ja ti si moje sve, volite tvoje lak u krevetu. Odmara, ja sam snimala inače do sad nove džinglove i došla sam da ispuštem Manu, kratko ću samo biti, jer ja posle 6 minuta jedem, niti pijem, pijem samo vodu, tako da će biti najjeftiniji gost večeras. Znači, posle... I ti se vraćaš u krevet posle? Da, vraćam se, da, sutra imam puno obaveza, sutra ceo dan snimamo, cijelo leto snimamo džinglove, nešto potpuno novo, hollywoodski. Zaista što publika Pinka i zaslužuje, potpuno nešto drugačije, nešto što niko do sada nije uradio i mislim da će zaista ljudi biti oduševljeni. Svaki džingl je bukvalno mini hollywoodski film, u sredu i četvrtak snimamo u drugim gradovima, bit će puno istorijskih motiva, u jednom džinglu, zaista onako, svaki džingl će se nositi na određene teme i Republika Srpska će imati svoj džingl i Crna Gora, i sport, i politika, i zaista priče iz podzemlja i priče sa vrha, mnogo novih stvari. Jedno je samo staro, to je Jovana. Jer, li, a šta si samo osmislila ili... Šta si poželjala da vraš ovo kome? U stvari znam, znam šta ću da vraš. Ja ću Ani poželjati da mi se ostvari želja koju nije želela nikomu nikada kaže o njene duše. A ja znam da je to duboko želje kad ja Ani u pitanju. Ja Ani želim da sija i da blista i da ta ljubav koju ona ima u sebi, ta dobrota koju ona ima u sebi sija još više u ovoj godini i da je partner voli još više ako je to moguće, mada ja znam da njen partner voli najviše da se. Jovana, ne možda te ne pitam odmah za tu trudnoću koju si ispomenula. Ma pusti me, moću da pa šta se dešava? Hoću da se vratim na Anu, da vam ispričam jednu lepu stvar, kako se Ana i ja poznajemo, Ana, ona je zvezda večeras, nisam ja. Pa dogovali, sad propisujemo tebe. Ovo reče je, reče, pa propisujem Manjela Dunović. Ana je... Ana vam to nikad nije otkrila, ona to neće da mi kaže. Ana i ja se poznajemo jako dugo, preko 10 godina. I Ana je bila jedna od onih koja je meni davala haljine i kupovala mi haljine. Zavolite da Ana, molim vas, meni izjavu. Dakle, ona je meni davala haljine na početku karijere kada ja nisam imala novca. To Ana nikome nikad nije rekla i evo ja sam sada zvanično i javno to iznela i od tada datira naše prijateljstvo. To je bilo još kad sam ja radila na kemiju i ja to nikad nisam zaboravila i za Anu Radulović bi uvijek učinila sve. Ne dolazim jako bilo koga na rođendan i ne dolazim tek tako. Znaš ti to jako dobro do Ljančeviću. Vrlo se retko pojavljujem, vrlo sam onako faksuzasti po tome i vodim račun u čijem društvu se pojavljujem, a čim sam došla na njim rođena, znači da mi Bog znači u životu. Hoćemo sada čujemo nešto o toj trudnoći? Nema trudnoće, to je bila izjava. Jednostavno u tom momentu malo kasnilo, priznajem. Ali zato sam davala hormone na proveru. Aha. Nisam loša, mora što nešto malo da se dotegne. Nisam trudna, to je važno za sada. Ali ne bih krila to od nas i da jesi, rekla bi to. Pa rekla bih, ne bih rekla odmah, bih rekla možda u četvrtom, petom mesecu. Saznali biste. Ne priželjkuješ? Ne. Ja imam svoje dete i meni je sad dobro. Sad samo priželjkom da uživam u životu, da iza sebe ostavim velike stvari u mom poslu. Ja sam se stvarila kao majka, a što se drugom detetu tiče vremena, imena, pretek i ja u tome ne želim. Ja sebe ne vidim u tom nekom kontekstu da mi je to poenta života. Moja poenta života je da moj publici ostavim nešto u mene što će me izdvojiti od svih. I čemu ću ući u istoriju, jer meni je u životu važno da u tom kontekstu pomeram granice, a što se tiče drugog deteta, to tek u 40 i možda čak i 50 godinama. Da, da. Da, da. Da li ima vremena za odmor, neko more? Biće kratak predah, ali za sada ne, snimamo te filmske džingove i zaista zbog toga sam i spršala, zbog toga sam i... potpuno sam sve podredila tome. Čak sam i... zbog toga sam imala i hormonski disbalans, a da, mislim, blagi u smislu da mi je, na primjer, juče mali prigrizi. Sada mi je pozdravo u subotu pomoge. Pozdravo mi je zato što sam u četvrtak na plus 80 u pekari snimala, na plus 45 igrala tenis. Znači, ima to sve svoje. Znaš li da usporiš žena, to hoće da te pitam? Usporit ću kad umrem jednog dana.
tad kad me više ne bude bilo, onda ćete da opet da pričate o meni, jer neće da imate u sobe. Ceo dan radila i čula sam dođi, da sam otišla da se šmika na pipu, izvini što te prekidam, čula sam, kaže, Jovana juri, kaže da ne zakasnim puno da ispoštuje moju Anu. Eto, šta smo saznali sad, Ana? A šta sam rekla sad? Da si odzemala Anine u periodu kada je bila još na Ljepi televiziji. Ali vidi, nisam činila je nju, ona je činila meni. Jer sam ja imala tada svoj privatni biznis i mogla je da kaže da ne želi. Tako da je ona meni činila i to nikada niko nije čuo dok ona nije rekla. Tako da, eto, i sad je došlo da me ispoštuje, mnogi ni ne znaju koliko se godina znamo. Ali, znaš šta sam rekla, ja ne idem tek tako na žurke, ljudi ne mogu nigde da me vide po gradu. Ne mogu da je na gori, nigde sa mnom kafanu van rođendana. Hvala Bogu pa mi rođendan, danas pa je došla. A došla sam zato što ona ima takvu dušu i rekla sam joj, samo ne smu životu da dozvoli da je uzmu u njenu čistu dušu. Ona ima najčistiju dušu koju sam ja u poslednje vreme upoznala u poslednju. I zato mnogo volim i danu. Gaja, dodaje, nemoj Gaja da dodaješ, ja znam koliko je iskrena. A, poznat lav? Jesi, Škorpija. Škorpija, lav, strelac, imamo nešto isto, to je duša. A to je u životu najbitnije.